I 10 ljudi, ja sam Čorba i danas igramo Minex Vanilla ponovo. U ovoj epizodi ćemo graditi. What the fuck? Gore glitch? Dobro. Znači, u ovoj epizodi ćemo graditi neku kućicu, ja mislim. Ili ćemo da se zajebavamo? Ha? Mislim da ćemo graditi, a? Da. Gradit ćemo. Jebote grom. Ako čujete zvuk u pozadini, to je kiša ili televizor. Jedno toga je. To da, da se obučem. Onda treba će mi drva, leg, to drvo, kamen, ovo, ovo, toga malo više mogu, to, tu farma, moram ovo posaditi. Pa to u to zovem. Zave. Ej, trebam još zemlje. Sjekira, lopata. Pa to bi to bilo, mislim. I idemo. Bum. Kućicu budem na drugu stavu. E da, ja sam napravila ovdje automatsku farmu krumpira, mrkve i pšenice. Eto ovo. Zaboravio sam snimat, to jest ja sam išao snimat, ali mi nije snimalo, jebi ga. I nemam dosta krumpira kao što vidite jer sam ja budala sve pojao. Svinja, po običaju. E sada, prvo ovo posadimo. Jer će mi tog drva trebat. Tu, tu, tu i tu. Tako. Znači, to nam je sad posađeno. Taj tu dio malo zatrpam, pa tu napravim kuću. Uš. Lata. Terraforming! Tako. I ovo ovdje poravnamo lijepo. Ja pol steka to nam bilo. O čemu ću da pričam? O ničemu. To. To tu svjetlimo. Evo što. Ko pošto ćemo ovdje zatvoriti. Ah, fuck. Am. Tako. Pa može tu malo kućicu je napravila. Okej. Ovako. Išla bude... tu bude malo stazicu gore, ali dobro.
Ako budem od tut. Može. Tu. Znači tri bloka šaljine. A od neka uska pa dugačka. Tu i tu. Tak i tu malo vrtića da. Vrta. Ovo je već raslo. Ili je to od prije? Ne znam. 3, 4 mora biti. 2, 3, 4. Koliko je prevečka, ne? Oh, fuck you. Ja, tu sam preveć del. Aj, mš. Ako će vam legat video, nije do mene, nego je do mojeg mutog interneta. Pa mi i sve ovo lega. Pa da. Zabravio sam nešto. Staklo i vunu. Ne. Staklo vuna. Ja nisam jel, a dobro. Tako. Tu. I tu mi ide staklo. Da za rubove budem del ovo. To. Tako. I to. Može. To. I to. To. A, dupla vrata mi opet lasio. Pa dobro. Nek dođu. Tu malo još skino. To. Ujeo, to je baš mala kuća. Ne javi se. To. Ujeo te. To. Eto, nekšni dizajn. Ok, ne baš. Visiće ga. Tu je jednom staklom. Tu i tu. Stakla. Možda dokrovat u staklom. A ostatak. To mi ne je u centru, kada? Nije. Zato jer mi tu ide još to. Ide tu i tu. Da? Ne. Kaj sam ovaj tu sjebal? Aha, ovo. Čekajte. Ovo. Svrne ovako. To i to. Tu. Tu bi to del, a tu ovo. Može. Može.
tako. A, ne znam kaj mi dos uvijek svrbi dok počnem snijeti. Johnny! A, fuck! Kao? Viš bi me ubil, čovjek. Da, i moj villager. Zombi ga je ubio. Now I hate zombies. Tako neka greda tu. Mi će vam nešto pa ću staviti opis linka tvoj kanal na reklama. Thanks. To i gore mogu biti. Fuck! Ja sam dobila još posla. Kak ti ušla na fest, honestly? Tu torč. Ej, tu još. Može. Kako na to stepenice pobogodila? Tu... Tu naravno kola kao opet. To i to. Može tako. Dobro. Tu, tu, tu i tu. E, tako ti išle stepenice. Čubre. To malo. Rupa! Jej! To... Ili ja imam lagove, ili je to na serveru. Efficiency 4, lopatanka i... Spiteren, dva bloka ne nestane. O, taman! Ne nestane. Nestane sam jedan blok. Slumeni smeta, ali... Ono. Tako. Napravimo još toga. Napravim si crafting table-a. Fuck you. Dvoja vrata. A mrš. Stvari troja. Za... Onu kuću. To idem to postaviti jer bom ja opet pozab... Ej, jedno drvo zraslo. Trebalo bi nam za krov. No, projdi. Mrš. O, the fuck. Eto. Eh, hodaj. Sranje. Makar nisam ne pogledala oči. E, dobre. Prvi kat. Napravim stepenice. Trrr. To, to, to. To. Tu. Tu. A daj, Isusa ti. Tu, tu, tu i tu. Ja omaknem. Eto stepenice. Grmljavina. Tu, moram, ne vrem. Dobro, to, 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 to. Daj. Još malo. Ne, mi to dosta.
tako. E don't shit bro. Glovo. Ko te jebe? Tu. I tu. Tako. Ovo je stvarno mala kućica, ali dobro. Ko onda ću povući ovako. Ovo. To. To. To, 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 to. Už snijam već 15 minuta. Koga je zelna mafija? Ha! Oh! Come here. Haca! Čubre! Ode Larlix. E, gumbići mi još trebaju. To su mi dva. Ovo mi je šest još. Ma ja napravim ih deset. To, to. To. I planiram tamo ili tamo napraviti onako... od cobblestone, stone brika zgrade, onako kao predgrađe neko, tvornice i takve stvari, a ovdje malo kao gradić, tamo će biti predgrađe sa svim tim stranjima, sranjima, industrijom i bla bla bla. To. Ko, kaj bi mogli gledati za prvost? To. Da vidimo. What? Može to. Haha, parkour. To, to, to. To. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. I još jedna, 1, 2, 3, tako. To, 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 i tu ću napraviti to, to. Ja, moram ništa iti. Tu roknem prozora. Tu, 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 tu i tu bude još on zemlji del i kje bude s ovim. To sim ide, sim, a nikaj. Ide to, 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 to. Staklo, staklo i kovalj, sve. To, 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 to. Tako. Treba. E ta po jednoj kući potrošimo otprilike stek ovuda. Da. Tu, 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 tu i tu. E, osvjetljenje. Tu, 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 tu torče, mislim da je dosta. Bijel,
Da. Tu je desetka. Tu. Tu. Ja ne knjiže. Tu i tu. PL. Čuči, dobar. Pa to je bilo to, evo ga. To još treba krov dodat. A snimam već 20 minuta, pa... Jebi ga, nema mi se... Ne, neću jer dugo ću objavljivati. To još ću jedino napraviti. To, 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 to. To, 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 to. Tak, se tu konektujem. Tako. I ajde, to bi bilo to. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!